Pozdrav ljudi, dobrodošli još jedan video, nadam se da ste uživali u svim prethodnim vlogovima koje sam okačio. U današnjem vlogu ćemo pričati malo o našem detailing biznisu i kako smo ja i Stefan došli uopšte na ideju da pokrenemo detailing biznis i zašto sad, zašto ne pre jedno 10 godina. Da se vratimo jedno 10 godina unazad, živjeli smo u Srbiji, ja i Stefan smo odrasli u istom kraju, znamo se bukvalno ceo život. I kao klinci smo se uvek ložili na kola. Imali smo neka stara kola koje smo stalno nešto pokušavali da ih poliramo, da nemam pojma, tamnimo stakla, građujemo ksenone itd. itd. Tako da nam je to od uvek bilo u krvi, da se igramo s kolima, da ih čistimo i jednostavno smo zavoljeli taj neki proces i tako smo došli na ideju da pokrenemo detailing biznis u Srbiji. Bio je tu još jedan drugar koji je također želeo da pokrene taj biznis s nama. Sjećam se, otišli smo jedan dan u restoran kao seli na ručak da napravimo neki plan kako bi to sve izgledalo i šta bi mi to želeli i koliko bi te neke mašine i sva ta neka oprema koštala. U tom trenutku mi nismo želeli da radimo full detailing, samo smo želeli da pokrenemo poliranje automobila. Nikakvo dubinsko čišćenje ili bilo šta vezano za unutrašnjost auta. I došli smo do, ne znam, neke cifre od lupam 1.500 evra sa sve mašinama, pastama i tako dalje i tako dalje. I sećam se da je bio problem garaža, pošto nismo prvo znali kako da nađemo garažu koja ima ne znam, struju, vodu, sve te priključke neke. I normalno cena te garaže. Imali smo te neke pare u šteku, međutim, eto, nažalost, nikad nismo pokrenuli taj biznis iz razloga što, eto, prva garaža je bila skupa, nismo mogli da nađemo tu neku lokaciju dobru. Druga stvar što Srbija, kao Srbija, ti ubije te neke želje, te neke snove, jer pre svega nemaština, znači nemanje para, nemanje načina kako da zaradiš te pare i taj neki rizik koji detailing biznis nosi. Znači, to je bila, mogu vam reći, velika greška, jer kako smo mi zamišljali tu garažu, pa zamišljali smo je približno garaži 73 ili kako se već zove, stavit ću negde ovde link u opisu. Pogledajte ih, momci rade vrhunski posao, znači pratim ih. Pa da kažem od prvog dana, možda počeli su u nekoj maloj garaži, čini mi se na Novom Beogradu ili tako nešto, i onda su se stvarno razvili u ozbiljnu firmu koja sad polira preozbiljne automobile, ne samo područje Srbije, već i celog Balkana i dolazim kola bukvalno iz Evrope čak. To je bila neka naša zamisla, znači da se počne tako neke male garaže, ali da sve bude pedantno, da bude čisto, da se bukvalno nose rukavice dok se polira auto. No dobro, eto, ljudi su počeli, imali su petlju da se upuste tako nešto i danas su tu gde jesu i svaka čast, to podržavam. Ali evo, došli smo i mi do tog nekog stanja u životu gde hvala Bogu, eto, živimo u Americi trenutno i imamo te neke pare da investiramo u ovaj biznis. Ovo nam neće biti full time posao. Trenutno ja i Stefan se bavimo različitim stvarima u životu, tako da ovo nam je samo dodatni izvor prihoda, nešto što mi volimo da radimo. I ovde je takođe bio problem naći garažu. Igrom slučaja, međuvremeno sam se oženio i moja žena ima kuću i ima garažu za dva auta. Ta garaža je bila totalno neupotrebljiva, ona je parkirala nekad auto tu, nekad ne. Uglavnom je auto držala ispred kuće, da li je mrzelo da utera auto ili šta. Uglavnom, rešio sam da tu garažu pretvorim u garažu za detailing. Iz nekog razloga kuće u Americi garažu nikad ne završe, znači ostave nezavršenu. I onda je na vama to kako ćete srediti. Tako da smo odlučili da pofarbamo tu garažu, okrečimo i da je pretvorimo kao neki detailing shop. I sad ćemo ubaciti par slika, čisto da vidite kako je to sve izgledalo nekad i kako izgleda sad. I prelazimo na detailing mog auta. Ko što ste videli u prethodnom klipu, pukla mi je guma na autu, morao sam da naručim 4 nove gume. Te gume uglavnom nemaju na stanju zbog dimenzija ili čega već. Uglavnom moraju da ih naruči iz Kalifornije i treba im dan, dva da stignu. Umeđu vremenu sam se odlučio da ispoliram moj auto, tamo da iskoristimo to neko slobodno vreme.
vidite šta se radi i kako ste mi danas, nadam se da uživate u današnjem danu. Moj dan je bio ono katastrofa, pukla mi guma na autu, morao sam to jedan da menjam, završavam. Kupio sam 4 nove gume, sutra trebaju da stignu. I pošto eto, ne mogu da radim sad trenutno, napokon sam se nakanio da snimim video vezan za detailing, tačnije eto, radit ćemo moj auto danas, posle dve nešto godine i pređenih 120.000 milja, prilike nekih 200.000 km. Ko što svi znate, auto perem na četke. Prvog dana, jednom dnevno, nekad i dva puta dnevno zbog posla kojim se bavim. Auto uvijek mora bude čist. Tako da zbog toga je farba bukvalno uništena kompletno. Tako da idealan primjer ono, da pokažem ljudima kako izgleda ispolirani deo auta i što nije. Uglavnom, to danas radimo. Pišite mi ako imate neka pitanja vezana za detailing biznis, pričat ćemo, rekao sam ćemo pričati malo i o nekim detaljima, ono koliko je para uloženo, šta je sve trebalo se kupi od opreme. Tako da, slobodno pišite u komentarima i ono, da, šta znam, uživajte u videu. Sad ću samo da uteram unutra da izduvam vazduhovu vodu iz kedera, da obrišem krpom i
Ostavit ću ga da cedi do sutra ujutru, pa nastavljamo sutra rano, rano ujutru. Samo da vam snimim farbu, čisto da vidite u kakvom je stanju posle dve godine pranja na četke svaki dan, ako ne i dva puta dnevno. Tako da, ono, baš je baš u očajnom stanju. Ja se nadam da ću uspjeti da vratim ono, farbu u neko fabričko stanje ili bar 90-95%. Tako da, eto, čekam baš ono brutalan posao sutra. Radit ću bukvalno 7-8 sati na auto, ako ne jače. Ništa ljudi, evo da vam pokažem samo koliko je auto u stvari u očajnom stanju, koliko je boje u očajnom stanju. Ako što vidite, znači on je ceo razvaljen od četki, on je ceo izgrban. Ne znam koliko je kamera, evo. Znači, baš ono, užas živi. Tako da, to sutra, Bože zdravlje, ima sve da nestane, da ga vratimo ne u fabričko, ali skoro fabričko stanje. Dobro jutro, ljudi, šta se radi danas? Za mene malo sporiji start danas, uspavao sam se i morao sam da operem odeću od juče, pošto ništa nisam ponao, dakle imam iste stvari od juče. Ali dobro, šta je tu je, idemo dalje jako, čeka me ono, sigurno 8-9 sati poliranja, radit ćemo tri ruke, tako da to je to, ništa, hajmo u garažu. Koristi danas je ova Rupesova ili Rupes kako god mašina Bigfoot, to je model pre najnovije i novi cutting pad. I evo, koristim ovu polir pastu nemačku. Tako da, eto, to je to sve što mi treba za prvu ruku, pa ajde krenemo polako. Više da katujemo, ovaj deo je skoro gotov, znači skoro bez ogrebotine. Dve prelatimo kratke ruke i farba je skoro ko nova. Tako da, dobra je skida se, mislio sam da neće tako lako ići, ali dobra je, odlično.
baš drastična razlika. Ovaj. Ništa, evo snimam vam sljedeći kadar, ovaj, da vidite koliko je to, koliko je u stvari vraćena boja u neko prvobitno stanje. Naravno, treba još dvije ruke posle toga s onim finijim sunđerima i finijim pastama, ali ovo je već ogromna razlika. Ništa, ljudi, ovdje vam snimam, znači razliku posle prve ruke, evo koliko se svetlo ovdje rasipa. Koliko je ovdje to dosta bolje, ima tu naravno još akrebotina, preći ćemo još jednu ruku, ali evo, to je već drastična razlika. Tako da, to bi bilo to. Ništa, ljudi, evo da vidite razliku, znači između desne strane i leve strane, posle prve ruke samo. Znači ovo je baš uništeno, ono. Evo ovdje već izgleda dosta bolje. Ovo, naravno, tu ćemo još dve ruke da pređemo, bit će bukvalno kao staklo. Evo ga još jedan primjer, znači bočni, pogledajte ovdje farbu, ovo nije normalno, bukvalno koliko je izgrvano na krilu. Bukvalno ono matirala boja. Prešao sam ovaj prvu ruku, ajde da vidimo odmah sad kad budemo obriso kako će da izgleda. Vidimo koliko se uopšte skinulo. Koliko ja sad vidim dosta, morat će još jedna ruka, ali da, dosta je bolje. Ima tu znači još ogrebotina, ali dosta bolje već. Evo, ko što vidite, znači uspjeli smo izvučemo jedno, pa sigurno 80-90%. Tako da više nema onih ogrebotina, ima u stvari još malo, ali to će izvući druga i treća pasta. Za razliku od recimo ovog dela, evo ko što vidite ovdje je katastrofa. Ovdje je već dosta čistije. Da, auto je baš bio u očajnom stanju. Evo da vidite brzo razliku između farbe kakva je bila ranije. Kako je sad? Znači ovdje je već ko gledalo, pazi ovo. Totalno.